ni naopako ide sve. Ili te nešto jako muči, kreativnost i snalažljivost, i svoje vijuge uključi. Budi drugačiji, baš u svemu što radiš, jer nešto veliko svih ovih godina gradiš. Ne budi prosječan, ti možeš više od tog. Čovjek si savršen, kakvog te stvorio Bog. Budi drugačiji, baš u svemu što radiš, jer nešto veliko svih ovih godina gradiš. Ne budi prosječan, ti možeš više od tog. Čovjek si savršen, takvog te stvorio Bog.